Pitanje. Kako prevazići strah od tuširanja i ulaska u vodu? Hm. Pita znati želja. Akvafobija, ali? Hm. Pa, generalno oko strahova jedna stvar je najklasičnija kako prevazići strahove, o tom ću sad malo prije reći, ali postoji i druge te, načini, tipa određene NLP tehnike, hipnoza i sl. No, ono što, je, što možete sami da učinite jeste podvrgnuti se upravo tom strahu, jer u ovom slučaju kod strahova uglavnom tim klin se klinom izbija, dakle čini se upravo ono što nam pričinjava strah. Prisilimo sebe da odemo pod taj tuš tri puta dnevno, ako treba da bismo izbili taj strah iz sebe, da bismo vidjeli da tu zapravo ne postoji ništa drugo, ništa, znači niš, nema, nema suštinu taj strah i nema razlog. Kako je on nastao, postoji još jedan način da se ustanovi kako je on nastao, da li je nastao nekada u u mladosti, da se možda i ne sičate toga, da li ste možda potisnuli taj događaj, da ste možda nekad upali u neku rijeku, u neko jezero i doživjeli smrtni strah da ćete se udaviti i da od tada se plašite vode ili ko znao kada i kako to je nastalo, ukoliko imate mogućnost pričešte sa vašim roditeljima, da li vam se to nekada desilo, a ukoliko nemate tu mogućnost i ne možete da se sami sjetite, potražite pomoć psihologa, eventualno regres od terapeuta koji će da ustanovi odakle to potiče. Dakle, u svakom slučaju, hipnoza, NLP tehnike i naravno podbrgavanje tom istom strahu.